na otvaranje jednog modnog kreja, koliko ti zapravo polažeš na garderobu modne? Misliš da odelo čini čoveka ili ne? Koliko je to zapravo danas? Pa ja volim modu i pratim je, ali apsolutno ne mislim da to čini čoveka. To je, mislim da ljudi koji to vole obraćaju posebnu pažnju na to, kao i ljudi koji se bave nekim drugim stvarima i vole druge stvari, pa obraćaju pažnju na to, tako i ljudi koji vole modu, ali normalno da to ne čini čoveka nego neki drugi kvaliteti. Svakako. Nekako, tvoj Instagram profil je izređen i uvek su sve te slike tako kako. Koliko za jednu savršenu sliku napraviš fotografije? 5 minuta. Mnogo sam se ispraksovala. Ja svim drugaricama sređujem slike, da za sebe 5 minuta tačno znam šta mi fali na slici i šta treba da poboljšam i ostalo. Tako da, vrlo to brzo. Danas si snimala spot, opet i dalje je vreme korone. Sa kakvim nadanjima si ušla u taj projekat? Imam jako velike očekivanja i mogu da najavim stvarno 2 pesme i 2 spota. Brze su, letnje su, posle ove korone i posle svega da onako malo se narod zabavi i da se malo razdrma, da se džuska i da se uživa, tako da mislim da sam stvarno uvela 2 velika hita. Čućete sami pa ćete proceniti. Izvini, ja sam... Anastasija, izvini, okrenuta si na drugu stranu, ne znam da si rekla, pa ću te pitati, da li je možda 2021. godina za početak tvojih nastupa? Vidi, to ne mogu da ti kažem zasigurno, zato što sam ja trebala prošle godine, 2020. da počnem da nastupam, međutim u momentima kada se pregovaralo i pričalo o tome, počela je korona, krenuo je lockdown i sada se trenutno takođe ništa ne zna, ali svakako da u budućnosti planiram. Sad od ove situacije sve zavisi. Zna se, za par dana se otvaraju klubovi. Neće biti puno radno vreme, ali se otvaraju. Da li ćeš prihvatiti ako te neko bude pozvao i budeš razgovarala? Nisam još uvek pripremila repertoar. Kad budem počela, to mora da bude ozbiljno i mora da bude jako lepo sastavljeno i pripremljeno. Neću ništa ofrlje raditi, svakako kao što ništa ni ne radim ofrlje, nego je profi, tako da još uvek ne onda, ako je to slučaj. Da li ćeš pitati šta je razlog? Spotovi, nove pesme, pa eto kao neka mala promena. 4 godine sam već u istoj boji, pa rekao je malo da se osvježim, da promenim nešto i prija mi promena, što ne znači da se neću vratiti u staru jer sam se navikla, ali dobro, vidjet ćemo kako se i dalje se navikavam na ovo. A kako je Đorđe rekao? Pa on meni kaže ti si meni lepa svakako, sad to zato što zna da ne postoji tačan odgovor na to pitanje, pa je onako diplomatski odgovorio. Kada se ustane u 4, kako se drži energija ceo dan? Pa mislim da kada se bavite ovim poslom da se nekako par dana pred tako neke projekte pripremite psihički da gurate i da pržite i da, i da prosto izdržite i psihički ovako i onako i to se posle ne vidi na vama kad učite u sve to. A rođendan, jel se za to pripremaš psihički ili fizički? Za to se pripremam svakako. I fizički i psihički na svaki mogući način. Baš volim svoj rođendan i onako to mi je divan povod da okupim sve voljene ljude i da budemo zajedno, da se veselimo, da uživamo, tako da to baš jedno čekam. Kod majke, pa me zanima na čemu si najviše zahvalna Ceci, nešto što joj nikad nisi poručila? Zna ona sve, nemam šta da joj poručim, ona sve vrlo dobro zna, na svemu sam zahvalna što je posvetila ceo život meni i bratu i to je to. Sad možda je lakše pošto ima mušku figuru pored sebe. Izvini? Ili sad možda je lakše pošto ima mušku figuru pored sebe, a nekako je ceo život sama se borila i išla kroz život. Pa ona je toliko godina i bila sama i borila se sama, tako da mislim da je muška figura ne utiče apsolutno na njenu jačinu. Ona je prosto takva žena, ona je jaka žena i niko ne utiče na to, ona je prosto takva. On može samo da je ulepša život. Ili vi nekako znači za njene izbore? Nešto pitate išta ako ona predstavi vama nekog svog partnera? Pa naravno da njoj znači naše mišljenje, uvek joj je značilo naše mišljenje, ali apsolutno ja smatram da nemam prava da se ja petljam u njenu sreću i da ja za nju biram partnera. Ona je ta koja će da odluči sa kim će da stupi u vezu, u odnos, tako da ja se to zaista ne pitam, mogu samo da je podržim i to je to. Ona tvoje, jel komentarisala? Kao što meni znači njeno mišljenje, tako znači obrnuto. Gde si vidjela majku da ne komentariše? Pa normalno da se komentariše, ali zadovoljna je i mojim izborom i Veljkovim i sve potaman, što bi se reklo. Pa još uvijek je mali, vidjet ćemo kako raste. Za sada sve može. Bukvalno mi skače po mozgu, sve može, sve mu je opršteno, toliko ga volim. Vidjet ćemo posle
Da imaš svoju dvojnicu, šta bi ona radila, koji deo javnog posla umesto tebe? Ovo bi radila bez mene. Uvijek i posle toliko godina i prakse, nekako malo kada onako me svi salete s pitanjem, imam i dalje malo tremu. Ne znam zašto, ali tako mi je prosto, malo mi je. Znači, nas dobi na kafu i onda nas treba potrebiti. Može, može. Eto, dogovorili smo se, sledeći put ćemo tako. Po nastupima ti si ranije govorila da si onako malo stidljiva, jer si sad prevazišla tu stidljivost? Za nastupe? To ne znam, to ću vam reći kad budem probila led i nastupila prvi put. Za sada su to bile samo privatne proslave i ne kao plaćeno nastup, nego eto, kod prijatelja i tako to, i to sam apsolvirala onako u fullu. A za nastupe, to ću vam reći kad budem imala prvi nastup, kako sam se osjećala i ostalo, pošto sad ne znam osjećaj. I sad za te pitanja, a kad ćeš ti, pošto je Veljko se ostvario kao otac? Ma svi me to pitaju, da, mnogo su naporni. Nema tu pravila, svako individua za sebe, on je odlučio da to bude sada. Ja još uvek nisam se odlučila na taj korak, mislim da to dođe nekako samo od sebe, ništa ne treba siliti. Ja smatram da je sada moment kada treba da nadograđujem svoju karijeru, da radim na tome, a deca će svakako doći, mislim, bit će šta bude bilo, nema šta.